Aikido se vežba stalno, nema tu nekog kursa pa da se nauči nešto, nego jednostavno se vežba i, kako bih rekao, to je jedna vrsta programiranja, usavršavanja, samousavršavanja. Treba dosta volje, mnogo ima tu prepreka, čovjek ima lenjost, neće da dođe trening, međutim ti se trudiš, dolaziš na trening i polako se pojavljaju rezultati. Ima predrasude, recimo, da li je, onako ljudski rečeno, da li je neko za aikido ili ne. Možda bi neko volao da se bavi tom veštinom, evo recimo ja bih volela, ali uvek se bojim kako bi se ja snašla sada u tome i da li sam možda zakasnila da se bavim rekreativno. Da, za aikido nikad nije kasno. To je sigurno, i plus kod nas uopšte u aikido je takav sistem da se postepeno ulazi u trening. Znači svako ko dođe, on ne primeti, znači prvo se uče ti padovi, rekao sam, neka specifična kretanja koja postoje u aikidovu i kad se to savlada polako se postepeno uvodi u ustav. Normalno ne lete kao odmah na ovom sniku kao što vidjeli, ne bacamo se odmah tako, nego postepeno, da. Tako da nema potrebe za strahom da li će neko uspjeti da se bavi aikidom. Pa nema to je. I sada, kada je u pitanju neki takmičarski deo, kako sve to izgleda danas u Srbiji? Pa ovako, aikido nema takmičenja, jer aikido nema napad, recimo. Dobro. I onda, mislim, nema takmičenja. Ali predstavljanje ili nešto? Pa da, postojali su neke varijante toga, međutim, nije to. Opet, to bi bilo suviše, ipak je to boračka veština. Vrlo ozbiljna boračka veština, nije to, kako bih rekao, kao neki ples, pa da se cenjuje lepota izvođenja i tako nešto. Da, može lepota ovoga svega da se cenjuje, da vam kažem. Mada postoji neki stilove aikidoa gde se to i organizuje. Znam da sam bila na jednom takmičenju, bilo je u sportskom centru Šumice, pa sam i gledala kako sve to izgleda, zbog toga vas i pitam. Za 2 dana ima takođe seminar u Soko Banji. Da, imamo, znači, opet međunarodni seminar u Soko Banji, imat ćemo to iz osim... O čemu se radi? Pa to će biti seminar, jedan opšti seminar gdje dolaze svi zainteresovani iz naše organizacije i gosti. Znači imat ćemo goste iz Slovenije i iz Republike Srpske. To će biti svi naši treneri koji radi u našem Srpskom aikido savezu, znači osim Internacionalne aikido akademije, organizacija koja objedinjava naš rad u Srbije, Srpski aikido savez. I onda tu mi okupimo trenera, savršavamo taj kvalitet i njihovi neki učenici će doći, pa ćemo razmenjivati iskustva, upoznaće se malo članovi raznih klubova, i tako, i malo ćemo da udišemo da se čist, svež vazduh. Odlično. Evo sad ste rekli i Republike Srpske takođe i doći će učesnici. Koliko je zastupljen tamo aikido i koliko je generalno kod nas recimo zastupljen u odnosu na region? Pa kod nas je dosta zastupljenja i u Republici Srpskoj, znači dosta se vežba aikido. Naravno, najjača zemlja uopšteno u Evropi je Francuska i Španija, tamo se najviše vežba i kod nas. U drugih zemljama... I kod nas? Da, i kod nas. Znači, tako smo blizu, toliko se popularizovao. Da, dosta se vežba, a upravo u Rusiji gde sam bio, tamo se isto jako puno vežba, tamo su klubovi jako veliki, po 200-300 članova imaju klubovi minimum. Znači, to je i sve veštine se vežbaju, svi stilovi aikidoa, tako da u Rusiji se dosta vežbaju boračke veštine. I koliko može dete da ima najmanje godina, to jest najmanje godina da bi krenuo? Najbolje je sa školskim uzrastom, znači od 7 godina, jer tu je potrebna i određena pažnja i određena zrelost za treninge. Međutim, imamo tu slučaje kad prijatelji, molim te primim mog sina, moju ćerkicu, ima 5 godina i sad ustupimo neki put, međutim, ne mogu svi da prate. Neki mogu, nekad te manje dece mogu da prate, a neka ne mogu. U suštini tu je najvažnije pažnja. Moja dete ima pažnju, jedno sat vremena koliko traje trening, znači ima pažnju da bi mogla da učestvuje u treningu, da se ne povredi, da ne povredi druge i da navlači, mislim, trenera od drugih učenika. I koji je recimo cilj tih seminara? Eto, nedavno ste bili u Rusiji za 2 dana u Soko Banji. Koji je cilj zapravo? Cilj seminara, kako se s koje strane izgleda? Sa moje strane gledano, ja predajem znanje. A sa njihove strane oni dolaze da uče na seminar. To je cilj. To je okupljanje i razmenjivanje. I plus, to je osnova. A onda združenje, upoznavanje... Onda ovo drugo što ja kažem. Dobro, pratimo vas, gledamo šta radite i svakako popularizujemo i ovim putem aikido, iako evo već kažete da smo zaista na dobrom putu da možda budemo i jedna od vodećih zemalja. Je li imamo kadra za aikido? Pa imamo, evo, samo to dovoljno što sam rekao da dolaze kod nas da uče,
u Internacionalnu Aikido akademiju dolaze iz celog sveta da uče. To je dovoljno, To je dovoljno reći, mislim. I mi idemo po celom svetu predajemo Aikido. To je dovoljno našem kvalitetu reći. Hvala vam veliko što ste izdvojili vaše vreme i došli u naš jutarnji program da pričamo o Aikidu. Zapravo, nisam znala iskreno da vam kažem da smo na toliko dobrom putu da budemo i najbolji. Zašto da ne? To bi baš bilo lepo. Evo, nedavno je bio jedan gospodin iz Japana, doduše govorio o poeziji, ali eto i Japan dolazi kod nas i mi odlazimo na jedan neposredan način tamo. Hvala veliko. Hvala vam. Bio je sa nama Bratislav Stajić, osnivač Internacionalne Aikido akademije.